Pozdrav dragi moji, danas vadimo injektore na BMW-čiću, šestaku. Imamo tu, to su pjezo injektori, ali imamo problem, izgleda da ne valjaju, da je samo riknul injektor. Samo vidli, možda se bude vidlo kako to izgleda. Ajde, daj pali! Trese, prekida, znači ima misfire. Imamo i dim od traga koji se pojavljuje, evo ga. I crno dimi. I to odmah, pogledajte ovo. Tipični primjer da ne valjaju injektori. Ajde gasi! Tako, dimi, smrdi i ne valjaju injektori. Natače ga s naftom. Biće. Pjezo injektore kad vadite treba ih vraćati na isto mjesto, označite ih. Ako ih ne želite ponovno upisivati, mapirati. Kod onih klasičnih elektromagnetskih to nije problem, ali kod ovakvih pjezo to se mora tako raditi. To kad se složi, stari moj, imat ćeš full čuču. Znači tako to izgleda. Sad ćemo pristupiti vađenju. Jednoga smo van picnuli. Ovo ne ide. Taj se je zaljepi.
Oni su svi podjednaki, ali auto ima misfire. Evo. Mi ćemo ove sve injektore ipak izvaditi i dati na testiranje, jer ovo pokazuje u principu da je preveliki povrat nafte u 3 minute, 4 ml, to bi trebalo biti ne preko 2. Ne. Tako, injektori su vani, rupe smo začepili da neke ne uđe unutra, ove smo vratili samo gore da ne pada smeće unutra u rail i to je to. A vidimo se poslije kad ćemo ih vraćati. To će biti neki novi video. Kad bude testiranje gotovo i popravak. Ništa. Budite pozdravljeni. Vidimo se. Bok.